pa živaju, nismo da brani, nismo da brani. Ja ti pišem pismo, stari, prijatelju Bravo. Moj. Kako si, šta ima novo, sve mi reci o njoj. I da li... E, a vidi koliko pisama. Draga Elito, više od 20 učesnika je regularno napustilo ovo takmičenje od septembra do danas. Sada želimo da čujemo koga bi svako od vas vratio. Usta će ti navesti ime jednog regularnog izbačenog učesnika i navesti razlog zašto biste baš tu osobu... Zašto biste baš tu osobu vratili u Elitu? Pozdrav, veliki šef. Evo možete se... Pozdrav za Vanju! Pozdrav, veliki šef. Jednu osobu, a? Jeste, ponovim. Evo, mogu ja prva. Upe, sedite za sto! Svi za sto! Bravo. Ne moraš, ne moraš, ne moraš. Ja sam Ustaće ti navesti ime jednog regularnog. Vađa, mogu ja? Regularno! Ljudi, ja vi mene zezate. Otišli da